Ukrajina. Ukrajina se nalazi u istočnoj Evropi. Ona zauzima severozapadni deo istočnoevropske ravnice, deo Karpata i Krimskih planina. Površina Ukrajine je skoro 604.000 km2, veća je od Francuske, Španije ili Nemačke. Blizu sela Dilove u Zakarpatju nalazi se geografski centar Evrope. Glavni grad je Kijev, a značajni gradovi su Lvov, Harkov i Odesa na Crnom moru. Kijev je osnovan u 5. veku i smatra se kulturnim centrom istočne Evrope. U najezdi Mongola 1240. godine grad je bio potpuno razrušen. Danas je Kijev milionski grad na obalama Dnjepra. Zovu ga i Zeleni grad jer je, kažu, za letnjih vrućina moguće šetati s kraja na kraj Kijeva sve vreme u hladovini brojnih drvoreda. Osim mnoštva drveća, Kijev ima i dve botaničke bašte koje potvrđuju da ovaj grad stvarno brine o zelenilu. Među mnogim ostrvima na Dnjepru izdvaja se Venecijansko ili popularni hidropark. Do ostrva se stiže metroom ili automobilom i smatra se najposećenijim ostrvom na Dnjepru. A kada dođe zima, reke i jezera se zamrznu i pretvore u klizališta. Centar Kijeva, Trg nezavisnosti, tokom toplih letnjih noći pretvori se u veliko mesto za žurku na otvorenom. Saobraćaj se zaustavi, na ulicama počne karneval, a letnje bašte brojnih kafića rade celu noć. Najpoznatije kijevske građevine su katedrala Svete Sofije i Lavra Peršesk, poznatija kao manastir u Pećini. Zbog njih, ali i zbog drugih crkava, palata, manastira, spomenika, čuvene zlatne kapije i ostalih vrednih objekata, a oni su ovde brojni, Kijev se našao na UNESCO-voj listi gradova koji čuvaju svetsku kulturnu baštinu. Dok gledate slike iz Kijeva, kazat ćemo vam da je teritorija Ukrajine pokrivena gustom mrežom velikih i malih reka, kojih ima više desetina hiljada. 125 reka dugačko je više od 100 kilometara. Najveći rečni sistemi su Dnjepar, Dunav, Dnjestar i Severni Bug. Dnjepar je treća po dužini i veličini basenska reka u Evropi. U Ukrajini ima više hiljada jezera. Najveće od njih su Sasik i Jalpug. Ukrajina ima širok izlaz na Crno i Azovsko more. I na kraju, prema popisu s početka 2001. Ukrajina ima 49,5 miliona stanovnika, od kojih većina živi u gradovima. Ukrajinci čine 73% stanovništva. Veliki broj Ukrajinaca živi i izvan teritorije Ukrajine, u Rusiji, Kazahstanu, Belorusiji, Kanadi, Poljskoj i u drugim državama. Preko 14 miliona ljudi je drugih nacionalnosti, što čini 27% stanovništva. Najveću nacionalnu manjinu čine Rusi. Od davnih vremena u Ukrajini žive krimski Tatari, Jevreji, Rumuni, Moldavci, Belorusi, Bugari, Poljaci i predstavnici drugih nacionalnosti. Ukrajina je višekonfesionalna država, preovlađujuće hrišćanske, uglavnom pravoslavne vere. Pravoslavlje u Ukrajini predstavljaju tri grane. Ukrajinska pravoslavna crkva Moskovskog patrijarhata, Ukrajinska pravoslavna crkva Kijevskog patrijarhata i Ukrajinska autokefalna pravoslavna crkva. Ukrajinci su ljubazni i gostoljubivi, a Ukrajina je zemlja koja će se svima dopasti već pri prvom susretu. Gospođa Zoja, vi ćete danas da nam pravite jedno lepo jelo, ukrajinsko. Molim vas, recite nam o čemu se radi, šta je to? To je specijalno ukrajinska jela koje mi pravim skupo, zato što to ima puno posla, to praviti za desert, za celu porodicu. I ima puno komadića, zato to radica sedne cela porodica i sve to sprema zato što treba da ima puno ruke. Ovo jela zovica varenike.
U Ukrajini uvijek pravili njih od brašna, pa a so stajci filet unutra stavi svašta, može i za desert i može da za glavno jelo ide. A sada mi kažemo kako za desert pravimo sa višnjama i varenike. Zato što mi još pravimo od mesa, od kupusa, od krompira sa sirom, sa slatkim, sa slanim sirom, mekim. Mm-hmm. To sve za svaki dan koristujete jela kako glavno. I za desert, ako dođe jagode, djeca uživaju zato što svaki dan imaju super desert od ovoga. Ono je lako, jedno što da treba da ima puno komadića i puno u tomu uradica. Da je tijesto biće meka. Da. Voda meka i bude tijesto mekano. Da. I stavim brašno i zabrala vaše super brašno, meni ono sviđa tako. Pa i to treba da promješam. To je belo brašno, meko. Meko mora biti zato što jeste. Samo za biskviti i za izuzetno jelo tako korištajica promješajem. Napravim da ono bude više, gledajte kako ide ono, umekšujica odmah. Nije svejedno što staviš u njega, tako od prilike stavim. Evo ono gotovo, tako mora biti tako u jednom komadiću. Da, i poslije toga berem koliko nam treba, berem koliko nam treba od njega na dasku. Pa berim komadić. To je težak posao. Pa šta? Zato i muškarci rade. A još ja iskoristila nekuju savremenu priliku. Ja kupila mašinu za spageti. I nije radim kod kući s ovim. Pa stavim u mašinu za spageti i meni odmah super napravica ova koja treba. Kupila muškarica u kuću. Da. Poslije toga treba da napraviti. U kući imam ja za ovo. A tu koristam, znam ja kako to sve iskoristati, tako napravica. Tako i mi koristim. Tako, tako. I poslije toga stavim malo šećera. Malo razvucit možno, stavim višnju i tako lijepim, evo ga, možno za dvije. Eto kako je lako. Može tako. Da. I tako i može. Stavite brašno ili mast, nešto? Ne. Samo to, to sad kuhajem, sad stavim, evo kuhajica voda, gotovo je. To se kuva. Tako, tako. Gledajte kako to sve. Može da sad, može da tako. Vodu staviš prije toga da vriš. Da nije čekaš. Da. I evo gotovo. Koliko se kuva? Samo da dižica gore. Da gore diže, dobro. To. Gotovo je. Jedno što reći vam, samo teško to je da znaješ sostanke, da bude tijesto nije jako tunko, ukusno, nije previše, ima ukusa tijesta nego višnje i tako. Da. I sad pravim sa jagodama. Jagode berem, sečem njih i sveže jagode sa šećerom, a poslije dođe borovnica, a poslije dođe bla, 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 sve to. Da, a ako s mesom stavim tako unutro mesa, poslije toga lijepim i još napravim jedan dio da svi su znaju da to je sa mesom. Onda je to druga. Druga vrsta, drugi oblik. Da. I sad ono gotovo, ono je dignulo se i gotovo možno da njego... Da, jagoda nije kuvajica puno, samo da dižica kad tijesto gotovo. Služica. U svakoj ukrajinskoj zemlji jedu hladni pa vrući, sa maslacom, sa pavlakom kislim, sa slatkim pavlakom, sa medom. Evo ga mi pripremali da služim sa medom. Ako komu kako odgovara, ko kako. A kada je slano?
a kada je slana sa pavlakom. A ako sa mesom, može da s prilivom od češnjaka. Da, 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 od belog luka. Da, može tako. A kako pravite hleb? Pećemo u peći u redni. Znam, ali kako ga napravite? Je li to crni hleb? Ja sam čula da je izvrstan vaš hleb. Ljudi koji su bili tamo kažu da je božanstven. Da li biste hteli da nam kažete recept kako se pravi? Hleb koji kupuju za borš crni. Da? On korištajeca samo za prvo jelo, za prvo blud. Da, da. I on ima malo kisel ukus. A ovo još... Zato što kvasac dodaje. A kvasac se dodaje. Da, da, da. A još ovaj koji pravimo domaći hleb, on mora biti bijeli. Bijeli sa prilivom. To zove sam... Pampuške. I mi napravili danas i kažem kako to da napravili. Da li možemo da vidimo taj hleb? To ste vi sami pravili? Da. Tako. Da. I posle tako kako treba njegu da služimo, prije toga tako da otvori, da ide bijeli luk tu. I... Tu je i pečun. Tako, mirođija. Ne, ne, to je samo mirođija. Samo mirođija. Samo mirođija, maslinovo ulje. Probajte. I maslinovo ulje i... To ide kod borš. Jako ukusno. Da, izvolite. Hvala lepo. Ja samo molim da mi objasnite, vi kada vi napravite buljon od mesa, a onda posebno svaku, sve što od povrća da stavljate... Posebno stavimo buljon. Da, ali prvo ispržite. Ne. Krompir nije pržem, stavimo buljon. Kupus nije pržem, stavimo buljon. Pržem samo luk, mrkvu, cveklu, papriku, paradajz, malo kečupa i to... Na kraju bijeli luk. Evo ga, to je moje. Vrlo je lijepo napravljeno. Ovdje je ovaj. Dizajn mi pravili, nas dvoje dizajn pravili gore. I uvijek, ako rečim vam uvijek kako pravim to, kod nas uvijek svađa koji moraju biti ovi, kako to zovete vi? Aha, peraja. Пирая. Как весони, кою бою мораю да имаю. За то, что риба мора быть нашминкана на столу, да уреджена за стол. Как она может быть без очи и без... Jeste, ima i oči. Ima oči, да, па видите, как это все. Jeste. Назовем ово вие. Aha, trepavice. Trepavice, Priče o trepavicah, mi svađajmo se uvijek. Ko pravi trepavice i koju boju da moraju da imaju. Ne, znam, riba ima i peraja, tako slično, to su trepavice. Ne, a to je trepavice, zato što mora ona da biti našminkana i gotova kako dođe gosti. Da, i sečemo luk. Nema veze kako sečeš, tako ovako, svejedno to mljevica skupo, ja stavim na polu krugove. Sečemo, džigerica voli puno luka. Zato pržem luk. Ako malo on ispržil se, stavim, pržem džigericu. Džigerica isto ima za paštetu jednu tajnu neku. Nije mora, ona uzme sa korom. Mora biti malo ispržena s jedne strane i brzo treba da da se preverneš, staviš na drugu stranu, da nije postane ova kora koju praviš za džigericu kad za jelo. Samo s jedne strane, pa s drugoj malo nije. Poslije toga, kako to sve završice i malo uzme sa kora, treba da daješ kašiku od supa, konjak. Konjak? Da. Ako nema konjak,
kod mene, može da ide rakija, votka, viski. Da, bilo šta, neki alkohol. S jakim, alkoholom, nije vino, nije slučajno, jaki alkohol. Najbolje staviti sa konjak, zašto? Zato što konjak ubije ukus i miris kokoša. Aha, kokoš to, je džigerica. Da, zato što to postanje jelo od mesa samo. I tako na kraju daješ malo teplej, mekoj vodi i možda da pola sata ono u vodi malo, na maloj vatri mora da kuhajica, tako. Nije pržica. Pržica samo džigerica sasvim kratko. Da, sasvim kratko. Poslije toga treba da poklopit nju, isključit peć, poklopit nju, poklopit zato što bi nije postala ona takva sucrna. Evo ga kako napraviš igli, džigerica na vazduhu. Tamna je. Na vazduhu ona osušit se i postane gruba, tvrda. Poslije kako ona ostudit se, kašikom isto berem i mljevajem na mašinu za meso, skupo sa lukom. Da, onako tvrdo. Da. A ovo što ostalo od maslaca, od svega, ostanje da ni korištam za... Za odozgo, da ga. Ne, ne, ne. Promješam sve sa solom, sa... sa biberom i još. Ako hoćete da ovo postane veće, možda da unutra kuhana jaja stavite i zavrtite tako unutra, to je. I ako sjećete u kamadiću ima jaja, možda da mrkvu stavite. U paštetu možete i prženu, možda da kuhanu mrkvu stavite i mljevajte sa mrkvom. Ona ima slađi ukus poslije toga kako mljevajte. Sada hoću da kažem vam kako jelo još spremam u rernje za druga jela. Evo ga. Još stavit sa tanjir i odmah stavit sa tako. Tako. I svak sebi otvaraje na stolu, služe koliko treba u tanjir i poslije poklopi i celu večeru ono teplo. Meso, glivi, mrkvica. Glivi, šta je glivi? Glivi. A, glivi. Glivi, da. Glivi. To je pravi, pravi glivi, nije šampinjone, nije, to je pravi glivi i sa maslinovim uljem. I ставиться у рерну и печиться и таковый мой мир. Жаль, что да не можем. Сколько степеней се печи? 45 минут на 180 степени. Увек све печимо и све. Пала пробачем. Тако пробуйте. И оно супер. Госпожа Лилиана, пред всега за мен е велика чест да ви дошли кај нас в резиденцију и хочу да запожелим вам успех. Хвала ви. Пуна успех. Ми вама у име наше екипе такође желимо пуно успеха и да наше две земље лепо и далје развијају пријатељство. Хочу да ви пробавите то што ми predstavljam kako neke stvari od ukrajinske kuhinje. Hvala lijepo, sa zadovoljstvom ću probati, ali sam htjela da vas zamolim da, za neka objašnjenja vezano za piće. Piće. Pred vama je crno i bijelo ukrajinsko vino iz Krima. Hoću da probujete. Не знам с чего почнем, с белого мисля. Како хочете. Хотела сам да објасним нашим гледаоцима да је заправо Украина реавна као наша Војводина и житница.
i zato se na poljima vidi samo žuto žito i plavo nebo. Poslužite se. Hvala lepo. Ja ću sad, šta treba prvo? Prvo da živili. Da, prvo da živili. Puno vam zdravlja. Živeli. I još jedan put hvala što došli. Hvala i vama što ste nas primili. Ovo je hljeb iz Ukrajine. Vrlo rado ću probati, pošto sam čula već da je on jako, jako ukusan. On ima specifični ukus. Prijatno. Znači, prvo se jede salata. Dragi gledalci, koriandar liči jako izgledom na peršun, međutim ima potpuno drugi miris i ukus. Ima ga, ali ne tako često na našim pijacama. Pa ako malo izmrvite krajičak lista, odmah ćete osjetiti jedan drugi miris i značite o čemu se radi. Hvala lijepo. To je ona čuvena riba. Probat ću. Poštovani gledalci, ako budete nešto pravili od ovih specijaliteta i svih onih što smo vam dosadi i što ćemo vam u buduće prikazati, i ako imate, bilo bi lepo da nam javite šta ste pravili, kakav ukus, kako vam se dopalo, i ako treba nekih dodatnih objašnjenja i želite nešto više da saznate, mi možemo da vam izađemo u susret nekim drugim savjetima. Izvolite, javite nam se. Probajte svakako ovu ribu, izuzetno je lepo. Vaša ekscelencijo, imate li vi možda neke veze sa našom zemljom po krvnom srodstvu? To je pitanje teško. Ne znam kako je odgovoriti na ovo pitanje. Mogu vam reći da naši narodi povezani istorijski. I puno sve zna da naše veze duboki, a malo se zna kao gluboki naše veze je. Vi ste znajete da u 6. veku ljudi iz Karpate došli ovdje. Jeste, Sloveni. A ko došao ovdje? Savremena istorija tvrdi da došli su Bojki ili Beli Srbi. I došli iz severoistočnoj Evropi. Došli iz Bojkovine. A Bojkovina, to je zapadni dio Ukrajine. I sad u Karpatama ima etničku grupu koja zovется Bojki. И бойка, то є розповсюджено, розпространена презима в Україні. Майка, так ось звалася майка Тараса Шевченка. То найбільша пісенька України, духовного отця нашої нації. Так, коли речуть, да серби і українці брача, то не є само ніяка метафора, то є історична чиниця. Пуно се зна, да у 18 веку серби отошли у Руське царство. Так звана сеоба серба у Руське царство. Мисля, да і єдин з найбільших романа, сербських романа сеоба, написаний Мілошем
Црнянським. Да, Црнянським. Угу. О тими догаджаємо. Угу. І отошли сусерби у Русію, а дошли управо у Україну. За то, що русські цареви сунаділили переселенцями землі у Кіровоградській, Луганській, Запорізькій області. Угу. І за те, що наші культури, язики, віра, традиції так близькі, серби за 2-3 генерації спаяли з українцями. Угу. І моя майка є з Луганської області. Де су серби були? Де су серби були. Угу. І вони спаялися з українцями. Свака, свакий старосідолець у овим територіям України. Угу. Іма сербські крви. Так от, такий мій відповідь на ваше ово питання. Я ж хотів би да речі да у 17 віку дійшов в Україну некий сербин Косач. Косача. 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 Да. Він є був від знатного сербського роду, який управляв Герцеговиной. Він і придружився і учленився у українське козацьке військо. Козаці. Да, козаці. І він, і негові потомці стали перво козацькі, а касніє інтелектуальна еліта України. У 1871 годині родилася у породиці Косача дівчинка Лариса Косача, яка під іменем Леся Українка ушла в історію української і світської пісенності. Пісенності. Песнікиня. Так, песнікиня. Вона допринесла у формуванню українського духу, української нації. То є кілька примірів, як пов'язані, як глибоко пов'язані українці з сербами. А госпожа Зоя има veoma lepu frizuru. Jako lep stil kose. Hvala. Da li ne možete nešto o tome reći? Pa to meni je redovita, normalna frizura koju imala mačtu od detinstva da imam. A negdje na početku 50-ih godina moja baka pravila takvu frizuru. A moja majka nikad nije imala puno vremena da meni не шиша косу, зато увек имала кратку косу и само мачтала, како я одрасту, одрасте мені коса и направим таку фризуру, коју правила моя бака. Mm-hmm. И сада 30 година правим и уживам у тому, да могу я изгледаться, како бака. То је нешто просто, што праве сви су жени свакодневно и она тако лако направля. 5 minuta traje meni to napraviti. Tako ja mogu da samo puštam kroz prsti kosu, samo puštam nju, pa i razdelim na jednu stranu kroz prsti i zakačem tako. E, sa druge strane mogu isto tako, pa zavrtim to. Da drži ono, pa i pletim pletenicu. Da. A ako hoću da nešto napravim drugo sa ovim drugim dugim dijelom, to je drugačije, mogu
i pletem nju. To je to. Brzo, lako i na stari način sve dobro. I da pustite tako pa je lepo. I mogu da pustim, a mogu da napravim od nje nešto tako za neki svjetac, a za svakodnevno pletem pletenicu. Da. Redovito. I tako moja baka isto radila. Radila i meni to je bila mačta broj jedan u životu. Sad je to ponovo moderno i vrlo lepo stoji i praktično je. Gotovo je. Da. Jako 5 minuta. Jako lepo. Hvala. Rekli ste da vi jako lepo, da gospođa Zoja jako lepo peva, pa bismo voleli, pošto vi možete da pratite gitarom, da čujemo jednu ukrajinsku pesmu. Drago meni da čujem kompliment iz vaših usta od moga supruga. Da redovito pjevam ja normalno tako kako pjevaju svi su Ukrajinku. Imaju soprano, meca soprano i niko nije učica, a samo imaju tako u glasi. Pjevaju svi, zna, ne zna, može, ne može. Svi su pjevaju, tako i ja. Za njega možda to je lijepo, zato što pjevaju. I bit će i za nas sigurno. Pokušam. Naravno. Хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Буде у садочку, випіди напися. Буде у садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Зозуля кувала, а ти ж мене, Алю, ти не шанувала. Стелися барвінку, буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки не стелився, ти не поливала, тільки не вертався, ти не шанувала. Скільки не вертався, я не шанувала. Несе для воду, вороми слагнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. За нею Іванко, браво!